štale. Slušaj ovo. Ura ruku, kao ne mogu da te gledam cijel dan, gadiš mi se ovo. Ja kao kulir, slušaj ovo. Dolazi mi štale, znači ja sam tu otišla u štalu i ja sama sve. Vraćam se. Ona spava, on je ovako nju kako ona leži, on je ovako nju uhvati ovako na njemu. Ja vidim. Probudim sa baterijom. Čovjek je nebitan, znači, ne ima. Čovjek je zaljubljen u nju i ona ga je odbila, brate. Ko je zaljubljen? Dobro, ne bi to da li je zaljubljena. Nije jebo, brate, čovjek je u tom fazonu odbila dobro, ga je to. Dobro, svi bi je jebali u pičku. Slušaj, čekaj da ti objasnim. Ali nije čovjek, na poštu je uživio. Gledaj ono, na poštu je kurac, pa da me poštuje ne bi to uradio. Slušaj sad ovo. Ja ih budim. Dobro, nije on da idu za baterije da promene. Viki, ja gledam šta se radi. Znači, ustali su, ostali su, drugi su seli. Da. On pomera Anu da stanu na ono i kaže njoj, ajde okreni se kao da spavamo zagrljeni. I on stavlja njoj ruku ispod, ona mu ovako hvata ruku i oni se grle i nastavlja. Ja pričam. Pa nije on kriv. Ja kažem, naravno, ja kažem, reko, Bane, jeste vi normalni, kako tako spavate? I on kao, što kao? Otkud ja, slušaj ovo, pokriju se preko glave. Otkud ja znam? Da li on joj govori, joj, kako mi je lepo što spavamo. Njemu jako smrdi iz usta, ne boji se ništa, nije bilo, jako mu smrdi iz usta. Otkud ja znam da li ovo, da li je uhvatio za dupe, da li ono ti kao devojka, koja znaš da sam ja, kvazi, ja nisam ljubomorna čoveka da će nešto da ima, to moraš da znaš. Neće. Znači, kunem ti, ne, nisam ljubomorna. Na ali čovek je tu najmanje kriv i da hoće, neće. Najmanje, pojenta što je ona kriva, Miki, znaš da sam ljubomorna, daš sve, ne voliš sve. Ja sam sve na sebe stavila, krijemo da smo u vezi, krijemo sve kao zbog tebe, vamo, tamo. I ti, znaš kakva sam, i ti kad sam te već opomenula, znači, kažeš, nemoj. Ali nemoj više onda da se miriš, da vrpe se, eti ti u pičku materu. Se smeju ti se, svi idu u pičku materu. Slušaj, i da ti, brate, meni dođeš, ti se mora sam bukvalno, ako me ne voliš, ako nisi zaljubljena, ako ti prija moja pažnja, ako tako, brate, makar me poštoj, ako si videla... Dobro, ona će tebe krenuti za tri dana, ti ćeš ponovo da šeriš kao kuću. Popušao sam, ne, Miki, ne znaš kako se osjećam. Nemoj više. Brate, neko djebe, zamisli da sjedne Luna i Sloba. Zamisli da dođe Ana i kaže Slobi, aj stavi ram. Znači, nije on, Ana kriva što je naslovna. Znači, Luna kad bi to videla, znači, Slobo što si ti ovo što je dozvolio, ja sam u kući da prolazim. Nije čolak kriv, kriva je. Ali slušaj, nemoj više da se blamiraš, nemoj više da sramotiš. Ja zalupim vrata. Završi, druži se s ljudima, idu pičku materi. Jebem ti mater, zalupim vrata, jebem ti mater. Ti umjesto da dođeš, brate, ona rekla, ona je nastavila, uhvatila mu još jače ruku i kao, znaš? Zaboravi, nemoj plaću, da ti se smeju ljudi. Da ćemo od besa, plaću što bi joj tako što načinu dobila sada. Tako bi još što načinu dobila. Ima pravo i da te ne voli, da te ostavi, da se grli s drugim. Ne mora da me voli, ima da me poštuje. Ako si odlučila da ćemo ja i ti da budemo u vezi, da neće drugi da znaju da to, to je to. A pet puta sam je pitala do sada raskinemo. Evo sad ti raskini u pičku materu, završi više s tim. Se blamirate, se smeje narod. Da budemo u vezi, a drugi ne znaju. Nisam ni ja znao. Šta si, kako si ovo polomila? Pukla mi je. Pukla mi brojanica, brate, da. Kako se ovi ne zajebu, pa ne ostave 2 litre Coca-Cola ili nešto? Ajmo, Gorice. Bi volila da si normalna, recem. Ajmo. Jel? Ne želim da pričam s ovom. E bi volila da si normalna? Ne želim da pričam s ovom. Dobar, šta ću da izađem? Ostani ti ovdje. Ajde, budalu, od sebe slobodno pravi, od mene nećeš. Ja do sebe blamiram, ja sebe nisam obrukala ovdje, a nećeš ni ti mene da brukaš. Ma jebi se, bre, klošar koji jedan. Hoću, ne brini se. E, to si ti. Ti si klošarka, to si pokazala. Slušaj me sada. Šta? Šta? Ja ti ozbiljno kažem. Šta mi kažeš? Nemoj da mi se unosiš u facu. Ti si krenula ka meni? Ne, ja sam krenula da pričam sa tobom. Ajde. Znači, ti si jedna klošarka smrdljiva koja nema gram poštovanja. Koja dođe meni danas, gura ruku, dolazi, hvata Baneta, grli se sve. Ja njega hvatam. Da, ti ga hvataš da se zagrlite. Nemoj da me hvataš. Neću, bre, da je udre, pa nisi normalan, bre. Ne bi je pipnula u životu, bre. Dobro, i? Znači, šta ti imaš njega, znači ja dolazim? Ti, znaš šta je poštovanje? Ti znaš? Šta je? Aj, pustite, možemo da pričamo, ne možemo? Možeš, zvonite svoje. Ajde, pričaj. Kako pričaš tako sa mnom kao prvo? Ti tako pričaš sa mnom? Gledaj, ja to nisam klošarka, klošarko. Nemoj da mi se unosiš u facu. Neću. Kao prvo, ti, videla si kad sam ušao unutra da mi smeta to. Znači, trebaš da imaš, ako već vadiš se na to da sam ljubomorna i posljedna, jel bi nešto nije dotaklo da tebe bane muva, to odmah ti kažem. I da li bi ti nešto imao, svim znam da ne bi. To je prva stvar. Znači, ne možeš da spavaš tako sa nekim. Ja mogu šta hoću, a tebi neću da se radim uopšte. Nećeš, možeš. Da. Možeš da radiš šta hoćeš, to me sradi. E, to se zove da li nekog poštoješ ili ne.
A već što sam ja uradila? Tebe boli kurac. Što sam ja uradila? Sad drago mi boli kurac, da. Da. Da, što sam uradila? Treba da sam uradila. Treba od početka boli kurac. Ajde, reći što sam uradila. I da znaš, ne plaćam zbog toga što mi kao povređena sam ovo ono. Plaćam zbog toga što sam besna na tebe. Da, reći što sam besna, što sam ti ovo što... Šta si uradila? Da, šta sam uradila. Ti misliš da je u redu, da ti mene praviš budalom i da ja ulazim da vidim kako spavaš sa čolakom, da te probudim za jebene baterije, da promenite, ti se vraćaš, da tebe čovek kaže, ajde okreni se, da te grli, da ti njemu hvataš ruku. Nije ga zagrlila, nego stavio ruku, da ne bi stavila svoje lice na onu štroku od kreveta. Držao te za ruku, prvo te je držao ovako. Nije me držao za ruku, ja sam u ruci držala. Sanja, videla sam, tri puta sam se vraćala. Prekni se preko glade. Ja sam u ruci držala spisak. Ljudi, kako smo predstavljeni, naprijed, meni je bitno što ja i ti imamo. A ono što ja i ti imamo, ti upravo pišaš i gažaš. Ja tebi nikad ne bi dozvolila to. Ali me razumeš? Nikad. Da dovedem tebe u situaciju da se osjećaš neprijatno. Ti to ovde stvar poštovanja. Ako sam ti već rekla, ušla i pitala te kako tako spavate, mogla si da kažeš, jaj, nemoj skloni ruku, nemoj da me grliš. Mogla si ovo, niko nije nisi upravo. Sanja, nisi upravo. Nisi upravo milion posto. Na što si uradila? Kad si već videla da mi je na ljubomoru vadiš samo se novo. Samo ti smišljaš svoje filmove u glavi. Sti normalna. Ja ne mislim da je tebe čolak muvo, niti da je bilo šta. Jednostavno, ne možeš. Zamisli da su Luna i Sloba. Ja i ti nismo kao Luna i Sloba, shvati to. Dobro, onda ja i ti nećemo ništa da imamo i to je to. Pa i nemamo ništa. E, super. O, Bože. To su moja djeca manje vrijedne nego ostala djeca. Miljane, možeš, molim te, da nas ostaviš. Molim te. Mogu, ljubav, nema problema. Sve sam čuo, Jovane, nemoj da se nerviraš. Tako je kako je. I ti sad predsjeci. Priđi opustu. Aha. Sve ti je rekla. Sama. Ugovorila ti je na sve. Mene više ne rade njen stav. Nego to što ona tebi kaže. U facijom, naško. Pa bić mood neki uđe, znaš ono. Šta gledam, ja isto tako umem da budem. Ali, ja znam šta ja osjećam, tako da je to jedino što kao... Raspad, ti kako razne ljudi da ono... Ali prvi put kad bi radila nešto slično. Pa ne, to da, nego kažem, imam ja tu na moje, kad te gledam kao da me boli uvo. Koliko sam se ja sada obuzdala da pričam normalno s njom. Da ne bi ispala opet klošar, da ne bi ispala opet to. Ali moguće to. Da sam ja opet ispala fair, da opet vrate. Jer treba da crtam. Ja od besa sad nisam mogla da se skoncentrišem da pričam. Kažem, šta ti znači rečenica, ti mi nisi dozvolila da me obrukaš, nećeš ni ti. Šta ti smatraš da ako priznaš da si sa mnom u vezi, da te ja brukam? Očigledno da to za nju... Ona je došla, zvala vas za baterije i le, opet se legla sa njim, opet je ona stavila ruku, nebitno. To izgleda mnogo ružno, veruj mi. Ako ste već u nekoj priči nešto, znači onda, brate, mislim, ako je tako sve bila, ti kažem. Izgleda ružno zbog toga sam. Vrši. Ma ništa. Ne, pa mislili su da će biti, no, nije ništa. Ja sam ti zbog toga rekla, njoj je bilo krivo što je ona došla po bateri, ti se opet vratila, ona ti je rekla, ne znam ja. Ona je rekla. A ona je rekla, ona je, njoj je bilo krivo što je došla i rekla ti kao na foru, ne znam ja. Šta, kako mi leži, kako vi to ležite na tu foru, ali ti rekla to? Nemoj druga ruka, druga ruka kada. Dobro, jel ti rekla kako vi to ležite tu, kad je došla do baterije? Ne, nego je izašla i počela da psuje, eto. Dobro, ti si se videla i nisi ustala. A što bi ustala? Izvini. A zato, brate, ako ti je stalo, što bi ustala? Meni je dovde više nije ni gluposti. Onda, brate, završi to. Završi i kraj. Znači, nemoj da radiš to. Završi, jer izgleda mnogo... Razumeš? Šta ovaj ti spavio? Šta je mi da izgleda, brate? Ja sam sama za sve boli me dupe, jer mi je. Ako će ona dobra... Ja, devojka, vam bilo ovde neko ruci. Šta, ja kad smo se uhvatili za ruku, znaš li to? Ja u ruci imam spisak koji je za prodavnicu. Čekaj, idemo na vrlo. Znači, tako može da se ponaša. Ovo je sad držao ruku ovako, ovdje mi preklopila na nogom. Ja te kažem, ja te kažem, ja te kažem, ja te kažem, ja te samo kažem, šta je...
Nebitno je da su joj prosim za lukunice. Ja sam neko ko to ne gleda, razumiješ. Ja sam neko ko to uopšte ne obraća pažnju, razumiješ. To ja prva zagrlim banjeta, ne znam ništa radim. Ja ti jedan drugove pred kojom kući mogu, znači mogu da se tam gole, neće da me pogleda, razumiješ? Popišala se. Ne znam šta ti kažeš. Eto, to ti je znak. Skupit ćemo. Ne, može skupi pola. Može, skupit ćemo je. Skupit ćemo je, naćemo konac, ima tamo crveno konce. Ne valja da se sastavlja, to se stavi na ikonu. Stavit ćemo. Jer je to nešto negativno. Jebi ga sve. Mislim ti ko je to ravnodušan, ste vi vidjeli ljudi sad u njenim očima koliko... Onda joj kaži, brate, da nećeš da paziš, nemoj da se da pričate, da budete sve full, da ne znam, kapiraš me, kako da šta ti kažem. Andrejana, ali ona je to u svojoj glavi umislila šta god. Ona kaže da je ona tebi rekla šta njoj smeta i tako daje neke stvari. Čekaj, Andrejana, gde je mogu da odremam kad su rekli da u sobi nema dremanja? Ja to znam, ali možeš da dremaš, ja sam sa Jacksonom ovako dremala. Razumeš o čemu ti pričam. Nek slažem se. Dečka, meni je stavio ruku da stavim da ne bi mogla što... Ne slažem se sa tim da treba da se pravi ljubavne scene zbog takvih gluposti, ali to... Ne znam, ja prva nisam... Ajde, sedne ovam. Ko ima? Ne, evo stolicu. Ne, to je štrokavo da ne mogu da sam... Ja prva nisam, brate, ljubomorna, ali... Ovde je... Mislim, aj... Šta? Šta će onda, a reci mi, šta će onda ona da radi kada budem ja izašla i kada ne bude vidjela sa dečkom? Ajde, reci mi. Ali vi to sve znate, ona zna da ti imaš dečka, vi ste to ovako pričate, brate, pričate o bitnim stvarima, pričate o glupostima. Pa to, mislim, to nije jasno. Ona kaže da ste vi dogovorili da ona tebi rekla šta njoj smeta i da si ti njoj rekla šta tebi smeta i tako dalje i da razumeš da se te stvari ne rade. Pa da se ja s nekim muvala ovdje, nije smeta kad se, ako se budem muvala sa nekim, ako budem koketirala sa nekim, ako ne znam nja šta, radim ja to sa nekim ovdje? Ne. Šta? I? Nije me boli dupe... Ali ti znaš da njoj smeta to, na primjer. Nije me boli dupe za bilo kog muškarca ovdje. Zna, ona to zna da tebe boli dupe, ona je to i rekla. A što onda pravi scene? Zato što je ne poštuješ Sanja, iz tog razloga pravi scene, razumiješ? A kako je to ne poštuje? Ako ti je rekla, ako ste pričali, ako ti je rekla već, znači da je smeta to, što radiš to? Samo to je, ja ti samo to kažem, ja sam rekla. A što sam pogrešno radila, ne reci mi. Ne kažem ja da si držala s njim za ruke, ne znam nija šta, ali ne kažem, znači meni to, ja lično ne volim to, ja imam 5 godina nekoga i ne mogu da objasnim to, ja ne volim te stvari, te ljubomoru i posesivnost i tako dalje. Ali, kad se nešto dogovoriš s nekim, onda se dogovoriš, brate, i znaš što si se dogovorio. Ali dobro, nešto se lošo radila sa njim. Nebitno je, ako si dogovorila da njoj to smeta, ako ti ona rekla smeta, onda ne radiš to. Pa ja znam, ali šta tu ima da smeta? Lega sam da spavam. Dobro, onda se ustaneš i pričaš sa njom kad vidiš da je da smeta, ustaneš i pričaš s njom, a ne lega se viš da ležiš da spavaš šta treba. S njom, kad je ona nervozna, ne vredi pričati. Ja sam joj rekla, znači, ako već ne znate... A kad se bude razlada, poličiš o mačinu. A to neću. Jer me ne može nikada se dere kao prvo. Ne znam, šta ti kažem. Znači, nisam rekla ni jednog trenutka, ni... Samo sam rekla sam malo pre, znači sve ovo što si ti rekla, Jovani, sve ovo što si ti rekla protiv Sanje i što ona misli protiv tebe za ovu celu situaciju, može da se dovede na nulu, da budete jednako krive. Ali ako ste se već dogovorili neke stvari, onda je ona kriva, za tebe sam rekla. Ako ste se dogovorili, ako ste niste dogovorili, onda je druga priča. Meni je ona rekla samo da bi zasmetala to što bi ja s nekim možda koketirala ovdje, ili se smuvala, ili smuvala što god. Ja nisam ništa dogo radila, tako da sve to što je rekla možda ga čima mačko repsa. O, Bože, ne sačuvam. Ona je došla i mene zvala u pub, ja sam sedela u pubu, zvala me da izađem napolje da sedim, da sedem sa mnom. Ja sam je prvo vidjela kad je prošla, ovdje skinula bubicu, vidjela sam, mislila sam da ide u štalu, nisam kapirala da nešto nije u redu. I posle 5 minuta je prišla, ušla u pub i zvala me. Ispada da ti nju iskorišćavaš bukvalno, znači tako izgleda i tako, razumeš? Ma ne, boli dopuk. Izgleda. Ali ja ti kažem samo, znači, zato što... Dobro, nek izgleda kako god izgleda. I Jelena Glubović izgleda da je žrtva, pa nije žrtva ovdje. Znam, ali moraš da... Ne znam, znači, ja ne znam cijelu situaciju i ne zanima, reka sam njoj. Znači, ona mi kaže, ti pola stvari ne znaš, ona tebi ništa ne priča, ne treba da mi pričaš ništa, ne interesuje uopšte. Znači, neću da znam uopšte. Ali razumeš, eto ti, rekla sam ti šta ja mislim vezano za to.
Meni bi zasmetalo da moj mama dođe i da stavi tebi ovako ruku i da ti legneš. Meni bi zasmetalo, na primjer. Razumeš, meni bi zasmetalo. Ne tebi, nego bilo koje devojče. Ja nisam ljubomorna, ali bi mi zasmetalo. Ja nismo vez da bi njoj smetilo bilo što. Pa to ti kažem, onda ustaneš i kažeš ja nemam s njom ništa. Ona meni kaže ja nju volim mnogo više nego ona mene, bla, bla, glupost. Ja kažem, onda u startu... Ona zna da ja nju ne volim. Ja sam nje rekla, suput, ja tebe ne volim. Znači, sto put sam rekla, ja tebe ne volim. Onda ustaneš i kažeš to, Sanja, ne možeš da pričaš pod Jorganom jednu priču s njom, a da druga priča bude napolje, razumiješ? Ona zna, to ja nje kažem u lice, Adriana. Ja tebe ne volim, ja tebe ne mogu da pružim to što ti hoćeš od mene i što ti meni pružaš. Ona to zna. Ona drugačiju priču priča. I sad nekako kad kažem ja tebe ne volim, onda kako možeš tako da im pričaš? Pa vrati, mogu kad to tražiš da ti ja kažem. Ne direktno, ali indirektno tražiš. Ona indirektno priča da ste vi u vezi. U vezi. Čula sam, da sakla se iza, da čujem što običala sam Nikim. Eto ti. Znači, ja prva nemam osjećaj. Znači, onda kad je bilo sa Banetom, kad mi ona rekla, ja kad sam sedela i kad, ne znam šta mi, Bane mi stavio ovako ruku ovdje, kad je bilo na krevetu, kad sam mu rekla skloni se tamo. Kad smo sedeli na krevetu kod Čolaka i kod ovih. Znači, prva nemam osjećaj za te stvari, jer ja, na primjer, Baneta gledam kao brata ovdje, kao bezom i ja. Razumeš? Ja napolj imam prijatelje, stvarno, Buckili je moj najbolji drug. U životu ovako me nije pipnuo. Sedam lagano kod njegu u krilo, sprdamo se, zezamo se, spavam u istom krevetu, jebo te, znači... Znam, ali neki ljudi to ne mogu da... Prstom jednim je nije pipnuo, niti mu palo na pamet. Ona dobro zna ko sam ja i dobro zna kakav sam život vodila, kakav vodim. Prvo, ja ne mogu, majke. Počela sam da pričam, iskreno, znači, ta situacija tad kad je bilo, ja sam mu rekla, Bane, skloni na tu foru, zato što u trenutku kad mi je ona rekla, jesi normalno kao, to izgleda mnogo drugačije na polju. Ja sam ukapirala i shvatila da to, da razumeš, da mi to ne treba u životu. I sad sto puta, znači, eto ti, izletim se zato što ja to ne gledam tako, kao što ti vjerojatno ne gledaš tako. Ja sam njoj rekla, Sanja, ima problem sa tim, malo je slobodnija što se tih stvari tiče, znači vjerovatno njoj smeta joj ta ljubomora i tako dalje. I koji ja isto volim, brate, da mogu da sednem sa nekim muškarcem, da sedim i da pričam, ne moram da imam ništa sa njim, razumiješ? Ali ako znaš već da, meni na primjer, moj momak nikad nije rekao meni to smeta, razumiješ? Nikad mi nije rekao. Znači ja sam to morala pročitam između redova da njemu smeta što ja tako sednem sa Banetom i pričam s Banetom, na primjer. Ali ja kapiram da smeta. Ja kapiram da bi meni smetalo, i kad bi njega vidjela, meni bi smetalo isto. Ali, brate, ako se dogovoriš s nekim nešto, onda je to je druga priča. Znači, ja sam se sad dogovorila sa njim da neću ništa raditi u reality, da sam u vezi, nebitno vezi, znači, ne pada mi na pamet, veruj mi. I razmislim, sad posle ovoga razmislim šta sam radila, da li sam nešto uradila da izgleda loše. Pa ja znam da nisam loše radila. Pa ja znam da nisam loše radila, ali ne bih... Nisam uradila loše, nisam...